Ćao i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas bih htjela da porazgovaram sa vama o jednoj knjizi koju sam pročitala skoro, po drugi put u svom životu. U pitanju je knjiga Spletkarenje sa sopstvenom dušom Marije Jovanović. Ovu knjigu sam dobila na poklon za rođendan 2006. godine i tada sam je prvi put i pročitala. A juče sam je pročitala po drugi put. Neverovatno mi je da je prošlo 13 godina, a da se ja osjećam kao da nije prošao ni dan od kada sam je prvi put pročitala, ali kao da sam je prvi put čitala juče, toliko mi je sveže ostalo u pamćenju, čak i mnogo, mnogo baš određenih rečenica sam zapamtila od početka do kraja. Ovu knjigu na rođendan 2006. godine sam dobila od svoje dve najbolje drugarice i dobila sam je s jednim određenim razlogom. One su iz ne znam kako su došle do naslova ove knjige, saznale o čemu se radi i smatrale su da je baš taj rođendan i baš taj trenutak idealan da mi se pokloni ova knjiga. Zašto? Junakinja naše priče je Marina, koja u svojoj 16. godini, dakle drugi razred gimnazije srednje škole, odlazi prvi put sa roditeljima na more u Grčku, u jedno malo mesto blizu Soluna, i tamo upoznaje Vasilisa, koji u tom trenutku ima 19 godina, i zaljubljaju se u njega. To je sam početak ove priče i onako tek zagrebana površina. Zašto je ovo bilo idealno za mene? Zato što sam ja sa svojih 16 godina, ne prvi put, ali išla sam sa roditeljima na more, sa velikom grupom porodičnih prijatelja, svi su imali decu i svi smo zajedno letovali. I te 2006. godine sam ja upoznala jednog Grka po imenu Dimitris, u kojeg sam se ja zaljubila. E sad, ako uzmete da pročitate ovu knjigu, ja mogu odmah da vam kažem da nemojte da mislite da ja mislim da moje upoznavanje sa Dimitrisom i moj odnos sa njim je isti kao što Marina ima sa Vasilisom ovde. Ovo je jedna potpuno druga priča, jedna potpuno zbiljnija priča koja traje čitav život. Međutim, u tom trenutku kada sam ja ovo dobila za rođendan, zašto bi sam htjela da pogledam kada mi je rođendan, okej, ne znam, ono, nekoliko meseci nakon što sam se ja sa Dimitrisom upoznala, ovo je bila još uvijek sveža priča i moje drugarice su pomislile da je ovo idealno za mene i jeste bilo. Ja kada sam čitala ovu knjigu, meni je to bilo kao da ja čitam to moje nešto, moju priču, iako uopšte nije bilo isto, ali nema veze. Zato ja ovo nekako čitam kroz drugačije oči, na drugačiji način i drugačije mi ova knjiga prija. Reći ću vam nešto, i ova recenzija, ovaj razgovor o ovoj knjizi će biti potpuno drugačiji od svega ostalog što sam ja radila do sada i bit će više vezan lično za mene i ja mislim da je u redu da ja o tome pričam jer je od tada prošlo, dakle, 13 godina, to stvarno više nije aktuelno i zato mislim da je lepo da se toga podsjetim i lepo je da to povežem sa ovom knjigom i meni lično ova knjiga zbog toga i znači. Marina ima 16 godine, kao što sam rekla, sa starijom sestrom i sa roditeljima odlazi u Grčku na more. Ona je to tada bila jako zatvorena, zato što je skroz svetle puti, maltene je providna, zato što ima belu kosu, bele trepavice, cela je tako svetla, ona ne izlazi mnogo na sunce, upoznaje Vasilisa, zatvorena je dosta u sebe, nije sigurna u svoj fizički izgled i samim tim se povlači u sebe. Upoznaje Vasilisa koji, kao što sam rekla, ima 19 godina u tom trenutku, koji je potpuno slobodan, crne kose, najzgodniji čovjek na planeti, koji ide i osvaja okolo i on prilazi njoj. Ona je u šoku jer ne zna uopšte zašto bi on njoj prišao, iz kog razloga on želi sa njom da razgovara. Međutim, te godine oni započinju svoj kontakt, odnos, razgovaraju, uglavnom im se odnos u početku zasniva na mnogo, mnogo razgovaranja, tokom kojih, između ostalog, Marina upoznaje i samu sebe. Ona se vraća kući za Beograd, nastavlja srednju školu, oni razmenjuju par pisama i sljedeće godine ona opet odlazi u Grčku, u isto mesto, na letovanje, on je čeka tamo i oni nastavljaju tako 4 godine. Posle te druge godine on je dolazio i u Beograd, provodio ovdje dosta vremena. Nije zgoreg reći da se nije bavio ničim nečim specijalnim u životu, nije završio fakultet on, da je bio DJ, da je tako svirao, puštao muziku po klubovima i da se generalno smatralo, da je Marina smatrala da će njeni roditelji, ukoliko budu saznali za njega, smatrati da on nije baš dobar izbor za nju. Te tako ga je i krila od svih, osim od, u stvari krila ga je samo od svojih roditelja, svima ostalima je on bio poznat, dolazio je, kažem, u Beograd, ostajao je kod njenog najboljeg druga. Dolazi vreme da Marina upiše fakultet, ona upisuje filozofiju, tamo stiče potpuno novo društvo, malo menje pogleda na svet, umeđu vremenu se otvorila, dakle, i upoznala je novo društvo na fakultetu, a među svima njima upoznala je i Ozirisa, boga smrti,
koji će napraviti čitavu pometnju u njenom životu. Ja dalje ne bih pričala o tome, ne bih vam dalje otkrivala o čemu se radi u ovoj knjizi, iako je knjiga tako napisana da vi nemate nikakve tajne na početku. Ona maltene u drugom, trećem poglavlju vama otkriva nešto što se dešava na kraju. Ali uopšte nije poenta o tome šta se dešava, poenta je način na koji vi dolazite kroz to i poenta je da pročitate reči koje je ova žena napisala da biste i vi to isto proživjeli. Po svoj život i događaje koji je opisuju u ovoj knjizi, Marija Jovanović ili Marina, opisuje, objašnjava i detaljiše kroz filozofiju. Marija Jovanović je neko koji je isto kao i Marina, završio i diplomirao filozofiju, te je to nekako prirodno dolazi i naći ćete, ukoliko ste kao ja, a to je neko ko nije stručan u filozofiji, niti ga tako nešto preterano interesuje, dakle ne interesuje me usko stručno vezano, interesuje me na nekom opštem nivou, onda će vam možda malo biti da kažem, određene reči su velike, kabaste, ali je napisano, verujem, kao i za one koji vole filozofiju, njome se bave, i za nas obične ljude, jer kažem, ja sam običan ljud, a opet sam u tome uživala. I stvarno ta filozofija jako lepo zaokružuje priču i nekako možete naći, barem ja jesam, i određene stvari koje se mogu odnositi i na vas sami, na vaš život, bez obzira što ona usko vezano priča o svom životu, mislim da opet postoje i neke onako opšte poznate stvari koje možete prigrliti sebi. Ova priča je jako tužna, ja sam, jedino što sam zaboravila od cijele priče jeste kraj. I onda sinoć kad sam je završila, onako malo sam se rastužila, jako je tužna i koliko ja znam, ova priča je istinita. Ja čak sam načula i neke priče oko toga ko su likovi iz ove knjige, ko je taj čuveni Oziris bog smrti i od kad sam čula ko bi to mogao biti, nekako ova knjiga ima još jedan dodatni level za mene. Međutim, i bez toga, strašan je život, strašan. Strašne su stvari koje Marina prošla kako bi okajala neke svoje grehove, zbog kojih je opet sama kriva, i neke odluke koje je sama donela, nekako svašta je proživjela da bi to mogla da opravda i smatra da je zaslužila svaku kaznu koja je stigla. Ovo možda jeste, čitala sam juče neke komentare na Goodreadsu kao ljubavni roman, ovo ono. Možda jeste, ja ga uopšte ne posmatram tako. Da, radi se o ljubavi. To toliko snažno i istinito opisano da ja uopšte to ne vidim kao neku lošu stvar. Uopšte ne mislim, i ne mislim, ne mislim uopšte da su ljubavni romani loša stvar. Ali ne mislim da je ovo klasičan ljubavni roman. Mislim da je ovo neki životni roman pre nego ljubavni. I smatram da bi se ova knjiga mogla svidjeti bilo kome, bez obzira na to da li ste bili u svojoj 16. godine zaljubljeni u Grka ili ne. Ono što se meni posebno dopada i što je lično uticalo na mene i što ću sada da podelim sa vama, jeste to da sam ja isto tako krenula na letovanje u Grčku, išli smo u Hanioti i ti porodični prijatelji su krenuli nekoliko dana pre nas i već su bili u tom hotelu. Svi smo bili raštakani po različitim apartmanima i hotelima i bio je taj neki hotel, kao ne znam da koliko spratova, užasno fancy, sa dva bazena, sa ovim tavernom i tako dalje i svojim privatnim izlazom na plažu. Mi nismo bili tu, ali sam imala prijatelje koji jesu. I u putu ka Grčkoj, sećam se, dakle, jer mislim da je bila, čak da smo tek ušli u Grčku, meni stiže SMS poruka od drugarice koja je već bila tamo i napisala, znači, Anja, moraš da vidiš Dimitris i moraš da ga upoznaš, odlepit ćeš za njim, ovde su svi poludeli za njim. I ja kao, Bože me sačuvaj, ta drugarica u tom trenutku, prvo bila mlađa od mene, ja mislim, 3-4 godine, ne mogu više da se saberem u glavi, ne, 3 godine, je mlađa od mene. Drugo, znam njen ukus i znam, ali mi pričamo o tome u tom trenutku da devojčica ima 13 godina. Ali znam kakva je ona i znam da se meni njoj ne bi svideli isti dečaci. Znači, nema šanse. Mi dolazimo, ja odlazim odmah u taj hotel da se pozdravim sa društvom, jel? I onda sam ga videla. I onda je sve palo u vodu, sve što sam ja mislila da znam o ukusu moje drugarice, ja sam na prvi pogled bila u fazonu. On je, znači nije bio 2 godine stariji od mene, to jest 3, kao što je Vasilij stariji od Marine, on je od mene stariji 9 godina. Mislim 9 godina. Ja sam ili 10 godina, 10 godina je stariji od mene. I njemu je te godine bio 26. rođendan, što je meni bilo kao, mislim, što je logično da mi bude sa 16 godina. On je bio, kako se to zove, entertainer,
u hotelu. Držao je časove sirtakija, kuvanja grčke hrane, ne znam šta sve još, ne, tako tih sportovima se bavio. I ja sam iz nepoznatog razloga nekako uhvatila njegovu pažnju, iako to nisam mislila da će se ikad desiti, isto kao i Marina. Ja sa 16 godina 0% samopouzdanja, ako ne i minus, tu je negde na negativnoj nuli. I bila sam pozvana, ma nema šanse, vidi, srdačan pozdrav vama i vašima, znači samo mogu da ga gledam iz daljine. Međutim, to se nije tako završilo. Ja sam nekako privukla njegovu pažnju, stvarno ne znam, ni dan danas ne mogu sebi da objasnim, dobro, ne razmišljam o tome dan danas, ali u tom trenutku nisam sebi mogla da objasnim kako. I mi smo se družili celo letovanje, to od, ne znam, 10 dana. I kad je trebalo da krenem kući, razmenili smo mailove, tad su bili mailovi. I ja sam toliko plakala, to je bila pa jako velika i strašna ljubav. I ako se ništa nikada nije desilo između nas, mi smo samo pričali, družili se, čak ne ni nešto preterano, jer on bio zaposlen u tom hotelu i stvarno to nije moglo, ne bi izgledalo baš dobro, jel? Tako sam i mislila prvih godina posle da, ma ja šta, oni samo tamo zaposleni, logično je da će da bude fin i pristojan prema meni. Međutim, to se nastavilo godinama, godinama. I sretali smo se posle toga na letovanjima, slučajno, nedogovoreno, neplanski. Iako smo se dopisivali i raspitivali se jednog u drugog o planovima za letovanje, nekako se nikada nismo precizno dogovorili, ja sam tu tad i tad, hoćeš li i ti biti da se sretnemo, nego aha, dobro, on zna da ja dolazim, zna otprilike u kom periodu i to je to, ništa nismo zakucavali i nekako bi ga uvek srela. I to mi je bilo fascinantno i jako lepo. I ja sam upoznala i njegovu verenicu i sve je to tako nekako jako lepo. Jako mi je lepa uspomena u životu, bez obzira na to što ja više tog čoveka nisam zaljubljena. Jer ništa o njemu nisam znala, ja sam samo znala da je on lep i tu se cijela priča za mene završila. Kod Marine je to naravno drugačije, on joj nije bio samo lep, mada sam sigurna da je to fasciniralo na prvi pogled. Da se sad udaljimo od moje životno ljubavne priče vezano za Grčku. I ono što moram da napomenem jeste da Marina jako voli Grčku, a da je meni Grčka, mislim, ja ne znam za vas kakva su vaše iskustva sa letovanjima, mi smo uvek kao porodica letovali u Grčkoj, isključivo. Imali smo jedan izlet u Bugarsku, jedan izlet u Tursku, to se završilo tako što smo bili jednom tamo i više nikada i vratili smo se u Grčku. I moja ljubav prema Grčkoj je zaista neizmerna, ja sam i učila grčki jezik, samostalno kupovala knjige, imam ovde 15 rečnika grčkog jezika i sveske i svašta nešto sam ja tu učila i znala i alfabet. Znam da se sporazumem na grčkom i zbog toga sam jako srećna. Ali hoću kažem i to me je povezalo sa Marinom. Nadam se da vas nisam previše udavila sa ovom ličnom pričom, samo sam želela da podelim zbog čega je moja veza sa ovom knjigom tako jaka, mada sam i sama iznenađena, kažem da posle 13 godina čitanja ja i dalje pamtim ovu knjigu skoro doslovce, što mislim da govori dosta o ovoj knjizi, a ne samo o mojoj ličnoj povezanosti sa njom. Ja sam joj dala 5 od 5 zvestica, dala bih i više da mogu. Stvarno vam toplo preporučujem ovu knjigu. Jako sam srećna što sam je našla. Tražila sam je godinama kod mene u sobi, kod mojih roditelja. Ispostavila sam da je mama uzela i stavila na svoju policu. Slučajno sam je našla, ili bolje rečeno, ona je našla mene. Jako sam uživala u ovoj knjizi, želim i vama da uživate u njoj. Molim vas, pišite mi ispod u komentarima koliko ste je pročitali, šta mislite o ovome što sam vam sada ispričala. Ne znam šta biste mogli da mislite, ali eto, napišite mi to. Hvala što ste gledali, a mi se vidimo uskoro u nekom sledećem videu. Ćao!